Onda, jesi imao plan da se venčaš sa njom? S kime? Sa Mijonom. Da. Kada? Ja sam trebao donijem prsten za Novu godinu, takav je plan. Da je doneseš prsten da. Za Novu godinu? Da. Znači Miona je trebala da bude verena za Novu godinu. Verena ili zahrošena? Verena, da. Evo, ima Darko poruke. Da, znam ja to sve, nego hoću da čuju i drugi. I onda znala ti da ćeš biti ovaj... Pa, ako se bude okej, kao priče, doći ću sa poklonom ovamo tamo i onda kad se to završi, ako se bude kako treba, pravimo svadbu. I ti si htjela da se udaš za čoveka, pravit ćeš svadbu, a sada pričaš o tome kako te tobože... Milane! Kako...